U susret najvećem hrišćanskom prazniku vredne i kreativne dame iz aktiva žena naše zlatna doba u holu hale sportova Ada organizovale su uskršnji bazar. Na ovoj lepoj manifestaciji koja je privukla pripadnike svih generacija mogla su se vidjeti maštovito ukrašena uskršnja jaja, predlozi za praznično dekorisanje doma, ali i razne ukrasne rukotvorine. Najmlađim posetiocima koji se uskrsu najviše i raduju, poklanjana su šarena uskršnja jaja, a oni nešto stariji glasali su za najlepše. Naša manifestacija se zove U susret Uskrsu, zato što je Uskrs naš najveći hrišćanski praznik i onda smo se potrudile da napravimo ukrasna jaja, znači da ih ručno ofarbamo i ukrasimo, a i naše ručne radove da pokažemo ono što smo mi uradile. Danas imamo i izbor najlepše ukrašenog jajeta, tako da svi posetioci koji dolaze mogu da glasaju za prvo, drugo i treće mesto i pobednici dobijaju prigodne poklone. Dolaze nam puno dece, deci dajemo jaja kao poklon, a odrasli glasaju naravno za najlepše jaje i evo tako jedno lepo druženje i naših članica, a i naših gostiju koji dolaze. Članice aktiva žena imaju zlatne ruke, a jedna od njihovih specijalnosti je vez. Ovoga puta njihovi ručno vezeni jastučići naći će se na takmičarskoj smotri 12. maja u Pančevu. U okviru ovih uskršnjih praznika iz Pančeva Aktiv žena organizuje takmičenje u izradi jastučića, znači motiv je cveće. I mi smo se potrudile, naše žene iz aktiva, znači naše članice, odradile smo jastučiće i želimo da to pošaljemo za takmičenje. Takmičenje se održava 12. maja u Pančevu. U okviru manifestacije, znači konkurs za slanje jastučića je izričito naglašen da bude bod za iglom, znači ovaj brzi vez i punjeni bod. Znači, usmereni smo na dve vrste rada. Znači, punjeni vezi, a to je praktično motiv i vrsta rada i za narodnu nošnju i ovo što se radi i kod nas, znači kompletna izrada. Znači, te dve vrste tehnike i tako da smo primenili taj punjeni vezi i bod za iglom. Ćuprijske zlatne dame svojim sugrađanima su čestitale predstojeće praznike i poželjale im da Uskrs, kako to i dolikuje, provedu tradicionalno u krugu porodice.